112 evra, bre, alo. Nije to bilo, bre, isti bus. Što je bilo pre, pa sad sam upalio, debilu. Pom, svaka čast, brate, idemo do 2 mil. Hvala, Pome, brate moj, 69 evra, znam, brate, šta vole. Milion! Čekaj! A ne vidi se milion! Ne vidi se milion! Vidi ovo! Vidi se ko si prave, debil. A kako da? Nula! Milion! Kako fake slavlja, brate. Ajde se malo, pustimo neku pesmu. Poklopci za milion Dobio sam milion subscribera. Koga ćemo šta? Čekaj, malo mi ih sečeno, prešli smo milion ljudi, hvala vam puno. A čekaj da vidim šta mi je ovaj retar dao kao poklon. Ja sam se raspitao šta tebi treba. Retar te vidi ovo. Šta? Prepad. 71.000, jebote kurac. Čekaj. Aj nemoj ti da mi govoriš da ne psujem. Dobro, moj brat, stvarno, šta je ovo, bre? Pa raspitao sam se šta tebi treba i došlo je do ovoga. Ajde, to je. Šta je? Šta je? Neki ovoga! Šta je to? Jesi takav čovek, da tako za milion subscribera. Jedini si od mene poklon dobio. Pa baš ti je leš. Kapiš? Pa kurac. Jebene ti mater. Brate. Ne upakovo. Ne mogu vera, ajde otvorimo šampanjac. Spremam su šampanjac, ajde da se opijemo ovim bezalkoholnim šampanjcem. Ovaj, ajde. Ovo sam terase kroz prozor. Čekaj, daj mi šampanjac, alo. Ej, beži debeli. Čekaj, ali nije oni što popuje, Pa brate. jeste, kroz prozor. Nije, daj su nam fuš ovaj što sa poklopcem. Šta ti je uzao, bre? Vi ste uzor, brate. A nije bio drugi. Čekaj da promenim kameru. Uzao je ciganski ovaj za 100 dinara. Nije, čekaj, milion subscribera. Kako retarčina bolesna jebe. Au, brate mili, kakav debileros, ja ne verujem. Duša mi iskočila, znaš mi srce lupa, baš jako. A u svakom slučaju, tepu smo neku muziku da proslavimo. Čekaj, 76.000. Na kuću ti nosim, čekaj. Ne rimoj se, debil. Stvarno. Ajde, pusti tamo da gledamo sami sebe, da. Čekaj. Ovo je otkud očmene.